I pozdrav svima ljudi u ovom čestitem malo. I pozdrav svima ljudi u ovom klipu da ćemo dva paketa otvaranje Swish Lion. Sveća nova godina. Ostavi tako. Hajde da krenemo. Ako želite još ovakvih klipova na ovom kanalu, izvinite što nisam mnogo snimao. Inače, kako se ovo... Inače, kako se ovo otvara? Što? Stvarno ljudi... Aaaa, ovdje ima selotejp. Vidiš? Da. Selotejp. Ti otkači ovo, ja ću ovaj tu. Neće malo sam... Čekajte ljudi. Evo ljudi. Skidamo. Skinuli smo. Ja sam pre tebe. Inače ovako ovo izgleda. Imamo još jedan paket. Koji su to tako izgledali? A gde se ovo otvara? Kako? Ovako? Okej, otvorili smo. Ljudi, gledajte ovo. Krc, krc. Bananice. Ove tu čokolada srca. Hello. Stavi tu negdje. Ja znam ovo tu. Lele, sve će nam spada. Bombone. Ništa bombone. Da, bombone ipak. Jafa. Fin, mini. Nešto tako zvađa je Jafa. To je bananica. Čekaj, dužim. Ovo je juhu. Ovo je juhu banana. A što, mene samo zanima. To je juhu isto. Lele, ljudi, da... Vi ne znate. A, u čokolada. Grisini. Još jedna čokolada, čoko biskvit. Osjetno i još jedna bananica i nešto tako. Pa ide još jedna čoko neka, čoko ne znam koja. Mene se samo zanima, da li je ovo bilo besplatno? Tu, bananice, još! Ugle! Lele, sad kad stavimo naš stek, znaš koliko će da imamo? Euro krem, euro blok. Jo, ovo su čokoladice, još čokoladice. Jafa, neka tamo. Jafa. Jafa. Čokolada. Opet čokolada. Ovo su karamele, veljkove. Ovo nije čokolada. Uzmi veljko, ti prenesi dok ja sve ovo. Čokolada, ti prenesi tamo kod krevet. Kod kreveta. Ovako malo i zadnji euro krem. Znači, vi ne znate koliko je ovo, sad ću vam pokažem. Gledajte što sve imamo. Imamo i dole, što nam je palo. I ovde, i tamo na krevet je još ostavio. Ovo je prvi paket, a znate koliko je ovo? Tek. Oh my god, ovo je najbolje pakovanje. Da. Zamisli, i plus krc, krc, ljuto. Sigurno ćemo da snimamo jedan deo od ovoga. Sigurno ćemo da snimamo kako isprobavamo ovo tu sve. Dobro, ne baš sve, ali nešto. Ili veliko ti ono tamo radi. Ja ću da, pa ovo tu da prenesuš tamo na krevet, na skoliko u ovo, stavit ću rez. Evo ljudi, otvorili smo paket, neću da... Isto! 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 Sve je isto ljudi. Ja na kraju sa sve ovo moram da se kupam. Dva paketa. Koje su sve isto. I sve ovo volim. Gledajte koliko ovo... Nismo sve, ali... Nema više. Inače, ovaj paket izgleda. To je to što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali u ovom kanalu.
To je to. Čau.